što je bitno za početak da naglasim jeste da je Viceroy svetski priznat lanac hotela koji generalno postavlja standarde na svim svojim lokacijama što se ugostiteljstva tiče. Pruža u suštini gostima iskustvo od 5 zvezdica u svakom svom ćošku, počev od, kako bih to rekla, jednog posebnog dizajna pa do intuitivne usluge. Pored toga je, na primer, dopunio gastronomsku ponudu Kopaonika. Posedujemo 3 restorana u hotelu. Jedan od njih je Peroko, koji je jedini fine dining restoran azijske kuhinje na Kopaoniku. I zaista je iskustvo večerati na tom mestu. Viceroy takođe je pokrenuo jedan fenomenalan projekat koji se zove Canvas for Discovery, gde želi da podrži lokalne umetnike i kod nas je, na primer, umetnik Ognjen oslikao terase, tako da onako kad se probudite, ispred vas na terasi je jedno pravo umetničko delo. Suma sumaro, ono što bih rekla zaista za Viceroy, kada pričamo onako mi kolege iz svih hotela Viceroyevih, ono što nam je bitno jeste da kada gost prespava kod nas i kada se probudi u toj sobi, da zna da je u Viceroyu, zbog te autentičnosti iskustva koje doživljava. Tako da bi to bilo onako ukratko šta bih ja izdvojila, šta je za Viceroy premium. Ono što ja i smatram da jeste da je način na koji posmatramo, koji se ponašamo, sve može da bude premium. Zavisi kako se mi postavimo. U smislu kako provodimo vreme, ljudi sa kojima se okružujemo, mesta na kojima sedimo, knjige koje čitamo, mediji s kojima se informišemo. Samim tim sam ja večeras ovde jer sam ispred premium brenda, družim se sa premium ljudima koji rade u premium kućama i sad ću da imam premium iskustvo.